Moje pitanje je gde je pirotsko zdravstvo u okviru srpskog zdravstva po kompletnoj organizaciji, po opremi, po svemu, imajući u vidu ovo da je srpsko zdravstvo donekle napredovalo na toj lestvici? Gledajte, mi imamo prvo jedne egzaktne podatke, to je jednogodišnje, Gora ne znam da li je spomenuo sada, Komisija za kvalitet više puta, ali jednom godišnjem na kraju godine razmatra celu prethodnu godinu, pa upoređujemo unazad više godina, a uvek i sa republičkim prosekom. Šta je to? Znači, od počela prosečna dužina lečenja, od smrtnosti u bolnici, od smrtnosti od infarkta miokarda, od infarkta mozga i tako dalje. Mi smo tu negde na nivou proseka, možda nešto malo bolje od tog republičkog proseka. Tendencija je da se to poboljšava postepeno unazad nekoliko godina kako smo pratili od 2012. na ovamo. Znači, po tim nekim egzaktnim podacima mislim da smo dosta dobri. Ono što ja imam ovako informacije i u kontaktu sa drugim bolnicama što se tiče opremljenosti, mislim da smo ipak gore negde pri vrhu. Znači da smo svakako iznad proseka po opremljenosti kad se tiče opreme, kad se tiče uvođenja novih metoda. Vi znate koliko smo insistirali na tome da ponovo sarađujemo sa klinikama i vrhunskim stručnjacima. Ima tu prepreka i administrativnih i svakakvih, ali mi ih prevazilazimo. Gora nije najavio, vjerojatno će već možda u petak ići nova konferencija jer dolaze profesori vrhunski akademici ponovo da rade sa novim aparatima, da operišu ovde i da uvedemo neke nove metode. Znači, mi ćemo sa tim nastaviti. Ono što je rak rana srpskog zdravstva, to je loša kadrovska politika u smislu zanavljanja kadrova, specijalističkog kadra. Znači, već sada imamo problem u zdravstvu Srbije kad se tiče anestezijologa, radiologa. Po mojoj proceni nastavili se ovakav trend, bit će za nekoliko godina problema i u našoj bolnici i u mnogim drugim. Znači, mi imamo sada 6 ginekologa, bilo je 8, najavio je da jedan ode, bit će 5, za 2 godine jedan ide, bit će 4 ginekologa i to je ozbiljan problem organizacijski u jednom gradu da organizuje kontinuiranu zdravstvenu zaštitu iz te oblasti 24 sata. Zbog čega to nastaje? Zato što naša država i ministarstvo odobrava zamenu kad neki specijalista ode u penziju. A specijalizacije traju 4-5 godina. Znači, ne razmišlja se 4-5 godina unapred, jer to računaju kao povećanje kadra, pa fond ne odobrava sredstva. Znači, ako smo mi sada 120 lekara u bolnici, ako odu 10, dozvolit će nam 10 zamena. U stvari, zamena mora da ide 4-5 godina ranije, jasno vam je o čemu pričam, to je ranije tako bilo. Sada, verovatno zbog ove krize, opšte nemaštine, to se previdi, ali to dovede do ozbiljnih problema. Znači, mi smo dosta dobro i kadrovski opremljeni u našoj bolnici. Znači, dosta smo dobro rešeni, tu i tamo, evo, naveo sam primio sada ginekologije koja može da bude problem u narednim godinama, ali to ćemo nekako da rešimo. Angažovanje možda novih specijalista ginekologa, možda penzionera, možda, nije bitno. Mi taj problem mora da rešimo u interesu ovoga grada, kako znamo i umemo. Ali tu ministarstvo mora taj problem da prevaziđe, to je problem na nivou države, i ono mora da dozvoli 4 ili 5 godina ranije da krenu specijalizacije pre odlaska lekara u penziju. Samo to može da spreči deficit kadrova, inače se neminovno će se desiti u državi još veći deficit nego što je sada.